se pravilno nanose parfemi? Prva greška koju skoro svi pravimo je da radimo ovo. To nije dobro, zašto? U tom slučaju ubijamo kompletne gornje note parfema i ne možemo da steknemo utisak na koji način će se on razviti. Takođe, ubijamo molekule zbog kojih miris bude drastično, drastično blaži. Na koji način parfem zapravo treba naneti? Samo utapkajte. Ovo sve važi isključivo za alkoholne parfeme. Kada su uljani parfemi u pitanju, vrlo je poželjno da ih utrljate, a možete i da ih nanesete na ovaj način. Da ne biste pravili greške i za više ovakvih savjeta, zapratite Belodore Srbija.